Pozdrav dragi moji, dobro jutro, dobrodošli u novi video. Još sam u pidžami i sada ću da stavim ovo na kosu i da se šminkam i posle da sredim kosu. Kao što vidite, nemam ništa. Ups, pala mi gumica. Na licu, znači sad sam se umila, očistila lice peelingom. Šta ću da koristim danas? Evo ovako, ovde su mi serumi, neka ulja, ima tu i kreme, sprejevi i svašta nešto. Evo ja ću najpre da uzmem moju kremu. Cera Cupra, znači prvo ću nju da namažem, malo da mi koža dobije na vlažnosti. Sad sam se probudila, pola 11 je, ja kasnim, mislim kasnim, nedelje, mogu da spavam. Sredila sam sve, mada nisam celu šminku prenela, ima tu još malo mesta pa ću tu nešto staviti. I ovde u sobi imam jednu komodu, ona je... Još nije složena, a može dosta da stane još u njoj. Pa vidjet ću. I ovde sam u fioku nešto stavila, ali mi se ne sviđa. Zato što fioka je onako, pošto je 140 cm širok, nije on jako velik. Stavila sam neke korpice. Međutim, ove prednje ok, ali one zadnje tamo pozadi malo teže mogu da dođem do proizvoda, pa ću staviti nešto što mi manje treba. Evo, stavila sam moju kremu, ali pošto to nije sve, ovako da ja ne napravim ovde nered, pošto vidim da mi... Nered mi je nešto što kad se šminkam, znači uvek mi nešto tu... Ali najpre ću staviti, evo ovako, sklonit ću ovo, najpre ću staviti jednu maramicu na stolu da, eto, ne prljam od make-upa. Postavit ću ovako, ops, stavit ću ovako samo na stolu, posle ću obrisati ovo, bez obzira, sto, tako da mogu te proiz, što god koristim tu da stavim. E, ovo mi ne treba, ovo je za kosu, ajde stavit ću ga ovde. Ovo će mi trebati posle za kosu, češalj. Sve što mi ne treba mogu da sklonim, ovde ispod stola imam još mesta. Stolicu sam stavila. Ovo je moja stolica iz trpezarije, imam dve viška praktično. Znači imam šest stolica. Ali samo su četiri oko stola, dve su onako, kad neko dođe. Stavit ću sad ovo ulje, Hedera Vitra, od Divlje ruže. Jako je lepo, meni se dopada. Posljednjih dana stavljam, evo ovako, dovoljno na dlanu. Pa ću da utrljam, da mi lice bude lepo, sjajno. Pogotovo ovaj deo ovde. Imam ovde ogledalce koje uveličava. Ja ću ga staviti ovde jer samo tako mogu da se vidim. Joj Bože, kako sam pocrnila ovog leta. Znači, ovde mi stoje štapići za uši. U... ovoj kutici, zlatnoj, srebrnoj. I tu uzet ću nekoliko da ne otvaram samo stalno. Stavit ću tu. Jer ja volim da ovu moju vlažne oči da pokupim ovu tečnost. Znači to mi tako smeta. Jer su mi oči onako, kao da su pune suza, a nemam suze.
Stavila sam ovo ulje na lice, tako da mogu da počnem sa make-upom. Ja ću make-up sa rukom da stavim, sa prstima, ali pre toga bih stavila neki, da vidim. Ne znam koji bi uzela, ali evo, uzet ću ovaj CC kremu od Evelina, koja će se ujednačiti u mome tonu. Ja to stavim ovako na ruku, na prst. I prvo ovaj deo ovde da ujednačim. Pa ću posle sa četkicom ili beauty blenderom to da utapka. Naravno, ovo ne prekriva sad nešto, pogotovo ove moje kolutove, tu ću staviti nešto drugo. Evo, to je prvi sloj. Kad stavim ulje, onda mi to mnogo, mnogo, mnogo znači, jer jednostavno dobijem jako lepu, mekanu kožu, koja je onako dobra sad za, kao podloga za make-up. Ja ove moje kolutove ne mogu da prekrijem kako bi ja htjela. Evo. Nadam se da je malo bolje. Tu su mi maramice uvijek, pošto je sto veo, a ja moram da otvaram fioku. Te ovo, te ono. Ja ću sada da sa maramicom otvorim fioku, da uzmem korektor. A za korektor ću najpre koristiti ovaj. Ovo je od Kost kozmetika. Piše ovde da je iz Italije. Totalno je beo. Naručila sam na internet neku kozmetiku od ovog brenda. U stvari, ovo je onako bež. Taj neću, imam drugi, pogrešila sam, isti su, pa ne vidi se. Samo da zatvorim. Znači, ovaj ću koristiti, a ovo vam je 01. Skroz je beo. Evo, vidite da je skroz beo. I ja ću to sad ovako da nanesem ovde, ispod ovoga. Kroz, tako da mogu ovo lepo da prstima ublendam. Ja volim da prekrijem ove crne kolutove. Mogu ja i ovde da stavim i ovde. Sad, gde mi je fleka? Meni mašina uvek radi, možda čujete da svira, gotova je. Sinoć nisam uspela da stavim, da izvadim veš, zaboravila sam jednostavno. I sad sam uključila još 15 minuta da ponovo malo ispere i da iscedi. Izgledam baš onako belo, ja ću ovo prstima da utapkam. I tako prekrijem ovo sve. Posle se to koriguje sa make-upom i ni ne vidi se. Imam tu četkicu jednu za make-up, pa ću ovako da utapkam. Inače, danas je nedelja, prvi advent. Znači 27. novembar. Imamo četiri adventa i sad onaj četvrti, kad upalim svećicu, znači došao je Božić. Evo, možda vidite koliko je sad ovo svetlije i bolje. Naravno, ja ću posle još to da prepravim ili ne znam
da stavim make-up. Ja ću to ovako skroz da mi bude onako jednako. Sad kad ovako pogledam, ovaj se korektor jako lepo nanosi, ne uvlači se ovdje u ove faltice, ali vidim da je malo, malo bolje. Sad sve ovo što koristim zatvaram i stavljam ovako ovdje da ne pravim nered. I ulje ću isto da sklonim. Kad se šminkam, znači ja sve isprljam. To mi je strašno što od prstiju. Ja ću ulje sada vratim ovdje. Maramicu ću baciti dole, a treba će mi jedna korpica za otpatke. To sam zaboravila. Nisam se nešto ne razmišljala. Naći ću nešto. Malo povoljno da mogu da svakodnevno ispraznim. Eto, to je sad taj prvi sloj. Mašina je gotova. Koji bi ja puder stavila danas? Ajde, ovaj nisam probala. IRL Filter F7 od Revolution. Ajde da ga probamo. Ovako je na pumpicu. F7 je neka onako srednja nijansa. Što su brojevi veći, to je tečni puder, ima do F9. To je tamniji, ili do F12. Uglavnom koristimo od 5 do 7, tako te nijanse. Beauty blender nemam ovdje. Zaboravila sam, nema veze. Ja ću ga naneti najpre prstima, pa ću sa četkićom, pa ću onda sa blenderom. Evo, pa da, nijansa mi odgovara kao što vidite i ne primeti se. Najpre ću da nanesem prstima. Prekriva baš dobro. Wow. Tako da mi lice bude perfektno. Sada vidim na ogledalo. Opet mi treba maramice da obrišem prste. Wow. Stvarno je jako gust i baš prekriva. I stavila sam možda malo više, ali to ja ću to sada da utakam se. Evo. Inače, sinoć sam završila moje kolačiće. Uveče oko do 12, pola 1, oprala sudove. I malte ne usisala jer sam napravila malo nered, padao mi je ovaj, kad sam mlela lešnike, pa mašina malo ovaj, odskakala i onda mi sav onaj lešnik mleveni odskakao i padao na podu, ali to nije strašno bilo, ja sam samo usisala posle. I naravno uvijek nešto padne dole kad tako pravite. U kući je toplo, nisam htjela u letnjoj kuhinji da tamo noću sedim bez veze. Tu imam, ovdje imam televizor, upalim i gledam. Možda je sad ovo vama previše make-upa,
ali verujte mi da se on jako lepo utopio i ovde u ove falte. Pa dobro je. Ne vidim sad da je tu previše, jednostavno dobro prekriva. To mi je ovako najbitnije. E, sad mogu još jednom da obrišem ruke. Ja moram ovdje jedan mokar peškir da donesem. Ja, trebao bi mi lava boja, voda i sve život i celo kupatilo. Kad ovako pogledam, ja sam jako zahtevna. Stvarno. Kod mene sve mora da funkcioniše. Okej. Završila sam sad ovo ja vas vidim nekako kroz maglu, verovatno mi je ušlo u oko nešto. A to su moje suze. Da. Najgore mi je ujutru kad ustanem. Imam puno tečnosti u očima, a nije ni suza. Mislim, ne može da padne kao suza. Ovaj štapić za uši, onda imam tu higijenski je sve, uvek stavim nove. I samo nekad i držim ovako i on pokupi tu tečnost. Znači, i bacim. Jednostavno da mi ta tečnost ode. Da vidimo šta ovde u fioci imam. Imam neki bronzer. Ovde od Rival Loves Me. Nisam ga još koristila. On ima i svoju četkicu unutra, ali ja to neću sad koristiti. Uzet ću moju četkicu. I pogledajte, nijansa je onako, pa ne znam, topla, brown. Nisam ga još probala da vidim. Ajde vidimo ovako prvo prstom. Ne pogreši. Kao čokolada. Ajde probamo. Samo što mu ne vidim. Ne vidim, ajde ovako na gledalo ću. Pošto mi je ovde ta senka koja pada. Da je okej, ali nešto i ne vidim. Ajde probat ću ovako sa ovim špicom. Pa dobro, vidi se malo. Nije sad to nešto. Bar ja vidim. To je to, sad ćemo staviti rumenilo. Ja to moram brzo da se šminkam. Da vidim gdje sam stavila rumenila. Ajde, stavit ćemo ovo rumenilo. Trend, ne, Mislin, koristila sam ga malo duše. Mislim, koristim ga onekad. I da vidim, pošto ne vidim na vama, na mračno mi je. Evo, malo svetlo pada bez veze, ovako se bolje vidim, ali evo, možete da vidite. Ovako izgleda rumenilo, nisam vam pokazala. Znači, ovo sam kupila u Milleru. I mislim da je ovo bilo oko 6-7 euro, ali imam puno takvih malih. Imam i highlighter, imam i senkice neke. I stvarno je dobar. Evo, ja te proizvode ću staviti ovde da znam šta sam koristila.
I, ok, e sad mi treba jedna olovka, prvo uzmem da namažem, a da vidimo gdje je ta olovka. Evo, uzet ću ovo olovku, isto je od Kost kozmetike, neke italijanske koje sam naručila na internetu. Tu imam par karmina, šta sam još, korektore, ima neki lepi karmini. Kao i uvijek stavljam ovu liniju i krug i stavljam olovku upravo, pa ću onda ovaj neki lep karmin. Evo ovako. Liniju. Tamo vamo. Napravim sad krugić. Ova olovka je dobra, malo je onako kremasta. I nekako ne kao ljubičasta. Ovo je odlična metoda da usne povećate. Prosto ne mogu više bez toga, zato što stvarno napravi usne onako punije, lepše. Sad mogu da stavim neki karmin, da vidim koji bi stavila. Najprije ću staviti... Da ne preterujem. Pa evo ovaj. Ovaj sam uzela kod Kineza. Jako lepa nijansa. Stigao je nov i ja sam odmah kupila. Uzela sam ovaj i još neke. Onda sam uzela ovako zlatan. Ima dve nijanse zlatne i ovaj karmin koji je fenomenalan. Šta sam ja sad uradila? Jako ovaj kremast. Ima malo šimer u njega. Sad sam otvorila i malo sam ga zakačila. I sad mogu njega da stavim, da vidite kakav je. Evo, približit ću se. Odličan. Kako je dobro. Dobar, malo ću ja posle to da prepravim. I posle ću staviti jedan drugi dozgo. I jako lepo, jako. Šta da vam kažem, 150 dinara je koštao. Nijansa je odlična. Ima drugih, ali nisu ovako šimerasti. A piše na njemu, ovaj karmen se zove... Jabulijan, ili tako se čita, ne znam, piše da je True Love nijansa. Lipstick. Naravno, kad ga stavim, onda stvarno lepo izgleda. Ja ću samo još malo olovkom ovo da prepravim. Dobro je. I sad ću da stavim još jedan drugi. A ovo je BH kosmetika. Nijansu. Neko me je pitao za koji je to karmen. Evo, to je taj. I
napisat ću vam tu koji je to karmin. Njega ću staviti samo ovdje na donju i na ovako. On je metalik. I on treba da se osuši. Da bi to lepše izgledalo. Vraćam ove stvari opet nazad. E, što se tiče toga, što se tiče senke, ne znam šta bi da stavim. Najprije ću obrve da nacrtam. Da. Ovo je olovka, da vidimo. Isto ova kost olovka od ove italijanske kozmetike. Znači, naručila sam dve olovke za usne, nekoliko karmina, ovu olovku, onda jedan krejon crni, ne znam, još neke od BJ kozmetike. Znači, da vidim samo obrove, pošto neću sada da ih... Znate šta, ajde malo ovako da ja još izblendam ovo. Neću još da obrijem ove obrve. Zato što to ću večeras kad bude. Evo ovako, morat ću samo malo da vidim gdje kako da ih potrefim da izgledaju jednako. Mislim, mogu ja njih da tetoviram, da dam da se urade, ali ja nemam dlačice. Šta da mi kožu tetoviraju, ne dolazi u obzir. Jer one ne ide na rastu više. Stvarno, rastu, ali to je jako, jako retko. I ne, ovo mi je najbolje. E, ja kad ostavljam olovku, ja sagnem glavu ovako na dole i onda da bi potrefila bolje vidim ovaj razmak. A meni rastu tako obrve. Ne znam da li vidite. Tako mi rastu obrve. Ne rastu mi ovdje. To bi mi bilo daleko. Olovka je onako. Nije loša, ali čini mi se da bi trebalo malo sa ovom olovkom od, ja mislim da je ovo Rival 02 Kajal Pen 02 Brown. Ja mislim da je ovo, ne vidim čija je marka. A da, Rival de Lupe. I mislim da mi ova malo pojača obrve. Malo se nakupio ovdje make-up. Tu sam možda manje trebala da stavim. Ali dobro. E, tu mi je negdje jedna senka, ovaj paletica. Evo je. Probat ću sad neku nijansu koja odgovara ovom karminu. Da vidim. Lepe nijanse imajma sve nijanse. Da ne preterujem. Stavit ću evo ovo ovdje.
na ovaj pregib. Da nađem. Četkić sam juče koristila, ja ću je sad obrisati na vlažnoj maramici. Ima dosta šimerastih i ovih jakih nijansa, ali pošto sam stavila ovaj karmin, neću sada preterujem. Prvo ću staviti ovo na pregib. Inače, ovo Rude kosmetika, piše Rude make-up. Kupila sam u DM. Ja ću samo u ovom pregibu staviti. Eto, čisto da dobijem neku jasicu. Da li se to vidi? E sad mogu ovu ovdje nijansu da stavim, ovu narančastu, mislim da će ova najbolje odgovarati. Ima na svoje ime ili broj, ne, Rose, piše Rose, a ova prethodna je bila Nue, kako god je to ime. Malo ima šimera, malo. I ja ću sada ovako da samo ovaj deo negdje do pola da popunim. Ovdje ima nešto. Od lepka za ostalo nisam dobro očistila. Nisam očistila ovaj, obrisala dobro kada sam skidala šminku sinoć. Ok. Sada stavljam ovu jednu manju kao brown, da malo to sad pojačam ovdje na ovim dijelovima, to ću staviti ovu. Čekaj, ovu, ne znam da li sam sad pokazala tačno, ova brown, tamna brown. Uzet ću ovu pljosnutu četkicu pa ću samo ovako da pređem. Da vidim. U ovoj liniji. I ne vidi se nešto. Bar ja ne vidim. Dobro vidi se. I evo ga. Jer tu je koža i malo skubljena, pa to ću ja poslije da izblendam. Sad mogu to ovako malo sa drugom četkicom da sve izblendam. Uzet ću opet ovaj korektor pa ću ovaj deo malo tu da pobelim. Joj, pade mi skoro ogledalo. Ali zato mi treba Beauty Blender. Idem da donesem Beauty Blender. I kao što vidite, ovo je baš, baš dobar korektor.
nije ni bio skup, treba da naručim još makar jedan ili dva, jer stvarno prelepo je. Nije kao kreč, kada se može i prstom ovako da se utapka, evo, može, ali treba mi ipak beauty blender. Svako se šmika na svoj način. Ja ću sad samo još malo da te ivice pređem, da ne bude sad. Evo. Da se ne vidi taj prelaz. Idem po beauty blender i vraćam se odmah. Evo, pokvasila sam dva, ovaj jedan mali i ovaj veći. Ovaj mekši, ovaj mi nešto tvrd. Ali uzet ću pa ću ovako sa ovim špicem jednostavno da to... Šta kažete? Ja bar ne vidim da je nešto... Malo ovdje možda se nakupio, ali dobro, to ću sada da... Samo malo je preko blačice. Evo. Mnogo lepše izgleda. E sad mi treba alajner. Bez alajnera ništa. Gdje je? Evo. Vidim, imam još neko crno olovko, da je imelo crno, a ne, ovo je za usne. Treba da prebacim sve olovke ovdje. Imam ovaj od Revolution vodootporni. U stvari možemo i malo da probamo neki drugi. Ovaj sam već dobro koristila, u više puta. Ovaj je isto crn i samo da vidim šta piše. Bože, se sija. Piše volium, što god da to znači, nemam pojma. Ne znam više ni gdje sam uzela šta. Spustit ću tu, uzimam ogledalo i samo ću ovaj ovako zadnji deo. Znači ovako. Zatvorim oko. Samo da probam da nije previše. Malo da ga obrišem. Počnemo odatle pa ću da vidim. Joj, ne valja. Ne valja. Kad je kožica na to mjesto malo ono smežurana, naravno, onda to teže ide. Ali dobro, ajde drugo da probamo. Mogu ja to da prepravim. Samo treba da potrefim. Moram ovdje da stavim ogledalce jer ne mogu da moram drugu ruku da koristim. Da me možete vidjeti. Moram da potrefim. Eto, ovako ćemo, pa ću sad da zatvorim oko. Ne znam šta bi vam rekla, dobar je, osušio se. E,
Pogotovo što ja imam spuštene kapke i sad kad ja ne stavim ovaj vodootporni, ono se zalepi ovde. Evo vidite. Znači, to bi morala ovako da stoji. I naravno ja se zamažem. Malo sam samo. To bi trebalo da stoji tako. Ali znate šta, kad ostarite i ne vidite, onda je jako teško. Ja sad kad zatvorim ovo oko, kad se šminkam, ne vidim na ovo bolje. Na ovo kad zatvorim, onda vidim ovo bolje. Ne znam, ups. Valjda to ide sa godinama, ali ja ne bi ništa ovde dodala. Niti prepravila. Evo, samo malo da je kožica, da nije tako smežurana. I ovaj kapak. Ja stvarno probam sve, ali nešto što ne može, ne može. Mislim da je ovo okej. Okay. Kad stavim trepavice, onda to ne izgleda tako. Stavit ću sad maskaricu jednu. Imam tu neku maskaru, isto. Evo, već sam zamazala fioku. Moram da obrišem, da ne zaboravim. Znači, čim uhvatim prstima, znači to je. Da vidim koju ću maskaru da koristim. Ovo je neka maskara, sad ću da vidim. Rimmel. Nemam pojma šta piše. Da li se to vidi. Da vidim kakva je četkica. A nije neka. Idemo na ovu. Ovo je volumen, vodootporna maskara, isto od ove kozmetike italijanske koste. Da, ona mi je bolja. Četkica je isto odlična, znači tanka, crna i vodootporna. I sad ću ja da ove moje trepavice koje su se skamenile, jer sam dotakla ovaj alajner. Sa alajnerom sam ih. Sad su se moje trepavice maltene skamenile, ali uspeću ja to. Sad sam se opet malo umazala. Druge su mi maskare ovde u fioci. Trebala bi da ih izvadim. Pošto ih imam jako puno, razmišljala sam ovako. Da ubacim, pokazat ću vam posle ove korpice. Da ubacim, recimo, nedlju dana neke proizvode ovde u korpicama i to koristim. I kad to ovo izgustiram, isprobam, da stavim neke druge. Jer imam puno maskara, imam puno senki, imam alajnera, korektora i to sve. Pa je tako jedino mogu sve da koristim. I highlighter imam dosta. Neću puno da ih ja sad tu nešto, zato što ću staviti trepavice. Ali ću staviti trepavice možda ovako malo, neke manje. Nisu možda, vidjet ću u stvari. Šta naći? Kako me raduje sad ovo vreme. Večeras ću da sastavimo onaj kalendar kućicu sa čokoladama za prvi advent. I
vidjet ću kako to izgleda i šta treba tu sve i čime se, mislim, unutra ima čokolada pa se puni svaki broj sa čokoladom, ali možda može nešto drugo da stane, vidjet ću. Inače, treba da naručim, suprug mi je rekao da naručim preko Amazona kalendare za adventske kalendare za od Emazama i Rituals i neke koje mi se sviđaju, pa da posle neće biti i sve zaboravi, nešto što se isplati. Evo, vidite kako ova maskara maže. Dobro, nije tako loše. E, uzet ću sad jednu senkicu za ove donje. E, šta ću da obučem posle, ne znam. Ja bi najrađe stavila sad zeleno, ali ne znam da li će da odgovara. Ovo su sve neke šimeraste, to mi nije baš. I dosadne su mi ove. Ajde, stavit ćemo ovo. Ne, stavit ću. Čekaj. Evo, stavit ću ovo. Možda ti nešto bučem plavo. Eto, čisto da razbijemo ovaj. Jaoj, ljudi. Ova je pigmentovana. Wow. Baš je dobro. Baš je dobro. Samo malo ovako da izvučem linijicu. Koliko boja znači. Ova četkica je pljosnata. Wow, kako mi se sviđa. Mislim da ću... Da ću nešto drugo sada da izmislim. Odlično. Odlično. Evo ovako produžim. Treba nešto da skuvam iz ručak. E sad. Da imam jednu četkicu. Manju. Sve su mi već upotrebljene, ali ajde, obrisat ću je ovdje. I uzimam istu tu senku, jer mi se sviđa. Pa ću staviti ovdje ovako u ove uglove. Jo, ljudi, kako je ona pigmentovana. Evo samo da je obrišem prvo ovaj sloj. E, sad ćemo da vidimo. Velika mi ova četkica, ne valja. Idem po drugu. Ova mi je četkica nekako velika za moje malo oko. Evo, našla sam neku manju. Rudy face. Nemam pojma odakle mi je ova četkica. Više ništa ni ne znam. Žuta je, a pogledajte kako je pigmentovana. Manja je. I sad ću ja od baš u ovom predivu. Evo. Sad to malo izgleda možda... Možda vam izgleda sad jako. Ali meni se dopada. Isto to radim na drugoj strani. Da, samo boje stoje meni lepo, ove brownske i ovako imam tamne kolutove još i to. E, do negde pola. E sad mogu da probam da isblendam.
Moram ovako da se odaljem, zato što bolje vidim. Bolje vidimo celokupnu sliku. Šta bi mogla danas da skuvam? Pa ne znam. Neke makarone ili nešto tako sa sirom ili nešto, neću nešto veliko svaki dan da sad kuvam neku supu. Znači, neki dan sam stavila podvara, kupu sam kupila, ljudi, koliko je to bilo slano. I ja nisam stavila, to je sam kupus bio, ja sam ga obrala i pojela sam pola tanjira i bacila. Nisam mogla. Ali stavila i meso i sve. E sad imam jednu ovdje senku. Sorry, paleticu. Ovako malu. Sa prstom ću da vidim. Ima više ovih nijansa. Ovo je, piše, Pastels Rose. E sad, mislim da sam kupila u nekoj parfumeriji. Ne znam tačno, ima ih više. Možda i kod Kineza. Ali toliko su lepe nežne nijanse. Meni ova rozo kao highlighter. Vidite. E, ja ću sad to prstom da stavim na ovaj prednji deo kapka. Mada, dobro. Ovako, samo kao neki šimer. Malo mi je. Dobro, dobro. I opet ću da izgledam ovu zelenu. Odlično. Meni se sviđa. Ova nije za blendanje, ali mislim da možete poslušati. Tu bi mi trebala jedna lepa zelena nijansa koja će da bude onako. Evo, uzet ću ovu zelenu. Pošto sam sad koristila ovu kao mint zelenu, ja ću sad uzeti ovu, ona ima malo i šimera. Ups. Sve mi pada dole, klize. Evo, ja ću tu malo da uzmem istom četkicom, ali ću je obrisati najprije. Samo ovako. E, kad sam glupava, zaboravila sam da uključim kameru, stavila sam, ne znam da li sam snimala sad ovu zelenu senku u tom pregibu, stavila malo ovdje maskaru na donje i izblendala, u stvari, kako se to kaže? Pa da, izblendala sam malo ovu senkicu donju. I ovaj, to je to. E, vidite kako je sad Carmen cijela. Stavit ću trepavice, idem u letnu kuhinju samo da isključim peć i vraćam se. Bila sam na brzinu u letnju kuhinju da vidim da li sve u redu, pošto sam uključila električnu peć, sve ok. I popila gutlje kafe, tamo mi je kafa. I sad ću staviti trepavice, završit ću ovaj video. I gledat ćete da ne bude dug, a snimat ću vam danas tako, u toku dana što bude interesantno i što budem radila, možda nešto spremila da jedem. Što bi još? Pa, vidjet ću u stvari. Da li vam se dopada ovaj šmink video? Evo, bila sam napolje, malo je napolje, odmah mi
oči suze valjda od hladnog vetra, u stvari vazduha, vetar ne duva. Ok, sad ću da stavim trepavice, da vidim, imam ovaj lepak od Essence, pinceta i makasice, to su ta tri stvarčice koje mi trebaju. Stavit ću jednu maramicu ovdje da ne bih napravila neki cirkus. Ne znam koje ću trepavice da nađem, posle ću se očešljati i da se obučujem, ovo mi je pidžama. Ali dobro, ne znam šta ću da obučem, možda neki džemperić, neku trenerku ili tako nešto. Eto, vidite kako može ovako lepše, mislim, ulepšam sebe za neki sat vremena. Malo šminke, malo i naravno ne izgledam onako sa podošnjacima, umorna, ali dobro, idem po trepavice. Pronašla sam ove trepavice, 8D, 150 dinara, uzela sam ih kod Kineza, ovako izgledaju. Ja trepavice ne koristim kad ih stavim jednom ili dva puta, eventualno tri puta i bacim. Sad definitivno mi treba jedna kanta za smeće, vidim. Ja ću sve da bacim ovdje na pod. I stavljam ih ovdje na stolu, znači levo desna, samo da znam. Ova je leva. I stavljam je ovdje, malo ću da ih isečem, naravno velike su. Evo, ova će biti desna. Znači, morat ću na ovom kraju da isečem. A tu mi je baš najlepa, mislim, žao mi je da isečem ovaj lep dugi deo. Ja ću da ih isečem, evo ovako, ovdje napred, malo više, ali ovo neću baciti, ovo može da mi isto iskoristim nekad, samo za ovaj kraj. Znači, ovo je desna i samo da gledam ovako ove ivice, desna, isto to radim i sa ovom drugom, samo da vidim, da budu jednake u stvari. Evo. Ovdje je uvijek malo na kraju bude ovaj špic, ovo je leva. Uzimam lepak, ima četkica i samo pređem ovaj deo. Pogotovo ove krajeve ovdje i ovaj početak, to mi je bitno. Stavit ću da se suši jedno 30 sekundi, taman ću da namažem ovu drugu. Ja to i vidim i ne vidim. Jer one treba i da drže. Znači, nisam puno stavila, vidite.
Ovo je desna. E sad stavljam ovo levo. E, zalepila mi se za prst. I... Znači, ovaj lepak je stvarno... Malo ću ih ovako saviti. I zalepi mi se prst, evo, obrisat ću na papiru, vlažnom papiru. Uzimam ogledalo, pošto ogledalo, bez ogledala ne mogu ništa. I ništa, to je to. Sa pincetom mogu samo ovdje malo još da pritisnem i uglavnom sa pincetom treba da se ovako ovaj početak zalepi se za pincetu. O, manno, moram ponovo da stavim lepak malo. Strašno. Pogledajte, prsti mi se lepe. Još jedan pokušaj. Htjela sam da... Evo ovako. Toliko se lepi za prst. Znači, katastrofa. To je to. Prepravit ću ja to još. Evo, ova se skoro osušila. Ne treba ni preteravivati. Ova mi je možda čak i lakše. Zato što sam... Radim se desnom rukom, pa onda... Evo, to je to. Možda malo ova. Da. Još malo ću da je pomerim napred. Mislim da mi je... Moj ponekad se... Ne uspijem. Ovako ću ja to da zatvorim oči i samo ovako malo da dok uhvati, pa onda ću pincetom da najbolje kad se osuši onda pređem malo maskarom. I to bude onda bolje. Mislim da je to to. Sa maskarom kad pređem, malo pređem ove moje ispod. I samo je ovako. Utapkam i ona se uhvati. Ova mi nije uhvatila vrh. Znači... Ah.
A i ne vidim, kad sklopim ovako oči i ne vidim od same trepavice taj vrh. Ovako bolje. Da. E, nisam stavila još highlighter. I vidimo šta imamo ovdje. Evo, imamo ovaj highlighter ovdje od Catrice. Lepa nijansa, zlatkasta. Samo da ga otvorim. Ovdje se otvara. Šta je ovo? Evo ga. Pogledajte kako je lepo. Uzimam moju četkicu za highlighter. Da vidim kako će ovo da bude. Ovo je tako lep highlighter. Odlično, i malo ovdje gore. Samo još jednu malu četkicu. Da stavim ovako ovdje na uglove. To je to. E, sad mogu. Samo malo da udaljem kameru. U kosu da očešljam. Da pošpricam malo ovaj sprej. Za kosu dajem Miss Jaj. Češljaču. Moram da se gledam ovako na gledal. Ne vidim. Ali spadaju me ove šiške. Gumice, dole, dole. Mislim da ću, evo ovako da dignem kosu. Kao jedan repić. Da to bude sve. Ok.
Mora tačno da ni jedna dlačica mi ne smeta. A to je teško kad je kosa duga. Nije to nešto. Otprilike da mi bude ovako. Ovo štrči. Trebalo bi da je navijem. Dugačka je. Ovako ćemo da vidite. Ovdje mi četka. Možete bolje da vidite. Imam tu neko ulje. O Bože. Joj. Imam tu ulje jedno. Imam ovaj fluid za, kao ulje za kosu. Pa ću malo da pređem ove vrhove. Prođem kroz kosu. Da ne bude baš onako suva. Pogotovo ovaj deo. Evo ovako izgleda taj fluid. Mislim da sam uzela u Lili. Gore stoji gdje su ulja za kosu. I ja sam gotova. Što se tiče ove šminke današnje. Mogu ruke sada da obrišem, mada ću ih oprati, ali da kako da otvorim vrata ili ulazim u kupatilo, moraju mi ruke biti čiste, inače ću da umažem sve. Znači idem da se obučem i da pomožete da vidite koji sam ja ovdje nered napravila. A to je normalno. Zatvaramo ovo ulje. Znači, oblačim se i vidimo se posle.
I htjela sam samo još da vam pokažem moj adventski venac koji sam sinoć napravila i evo prva svećica gori. Znate da sam uzimala ove svećice u Lidlu koje su na bateriju. Pale se. Znači prva svećica gori danas. Sve sam stavila sam ovdje svetlo, jedan tanjir ispod i ovaj venac sam uzela u Sinsej, ukrasila i ovo sad stoji na stolu. Tu su naravno moji kolačići za Božić. Kad god se isprazni ova kutija, ja ću je napuniti, stajat će ovdje na stolu i kogod dođe može da se posluži. Eto, to sam htjela da vam kažem. Okrenut ću sad kameru da možete i mene da vidite. I dragi moji, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ja sam se presvukla, obukla sam ovu zelenu majicu, mislim da mi je dobro odgovara. Dole sam obukla belu donji deo trenerke i super izgleda. Lepo sam se našminkala u tonu. Malo mi je ovdje oko suzi. I stavila sam ogrlicu isto u tonu, dan može da počne. Vidimo se uskoro u sljedećem videu. Lajkujte i prijavite se na moj kanal. Šaljem vam jedan lep poljubac.